Srbija je, možemo reći, tek četvrta zemlja koja je osvojila najmanje tri evropska prvenstva u odbojci. Uz to u ovom trenutku po drugi put i ženski i muški nacionalni tim su najbolji u Evropi. Kontinentalna titula došla je posle pauze od 2011. godine, posle prvenstva bez poraza, dominacija, možemo reći, opet očekivano i u finalu protiv Slovenije, gosti dana uživo, šampioni Evrope. Kapitan Nemanja Petrić i Neven Majstorović. Dobar dan, momci. Dobar dan. Hvala vam što ste tu. Čestitke, naravno, na izuzetnom uspehu i sjajnoj igri. Počet ću evo citatom vašeg saigrača Uroša Kovačevića, MVP-a, jel tako? On je rekao, niko ovo nije očekivao osim nas i mi smo to uradili. Jeste li očekivali? Kako to uopšte u glavi funkcioniše pred samo takmičenje kako je Evropsko prvenstvo? Pa jesmo, u suštini da nismo svi to negde u dubini očekivali, verovali u to, ne verujem ni da bismo uspeli da dođemo do tog trofeja, jer ako nemamo svi taj isti cilj i tu unutrašnju energiju upućenu ka trofeju, teško se dođe do njega. Tako da mislim da je Uroš to jako lepo rekao i verujem da je to bila jedna od naših snaga. A je li opterećuje upravo to kada imaš utisak da niko ne veruje u taj tim, a s druge strane, kada imaš tako visok cilj kao što je ti tu? Otišli smo onako u tišini, bez neke pompe. Još uvijek je bilo, aktuelno je bilo Zlato devojaka, negde je aktuelan bio i taj neuspeh košarkaša, negde nas je to možda, nije čak ni loše uticalo na nas, da odemo bez neke prevelike pompe, bez nekih prevelikih očekivanja. Na sve to još i taj neuspeh na olimpijskom turniru kvalifikacionom u Bariju. Kažem, ova reprezentacija je pokazala više puta da posle tih nekih, da tako kažem, neuspeha imala je želju da pokaže svoje pravo lice na prvom narednom turniru. Svu svoju snagu smo sigurno pokazali na ovom evropskom prvenstvu i na kraju se zaista zasluženo, više nego zasluženo radovali zlato. Odlično. Pa i Michael Jordan je rekao, ako se ne varam, jednom da bez desetina hiljada promašaja, padova i neuspeha zapravo ni ne dolaze one stotine poena koje se zapravo beleže, je li tako? Tako da vas je to verovatno i odbacilo. Samo mesec dana pred prvenstvo dobili ste novog selektora, 15 treninga, je li tako, ako sam dobro upućen. Je li to sad bio neki opet dodatni motiv ili opterećenje, drugčiji režim, inspiracija? Pa nije bilo nekih prevelikih promjena u tom smislu. Malo vremena zajedno za neki rad i ne previše prostora za menjanje nekih stvari. U suštini, novi trener je predstavio nama neki njegov vid igranja, taktiku koju smo mi prihvatili, trudili se da u kratkom periodu kroz međusobno poverenje to što pre usvojimo i šta znam, onako poradilo se i na atmosferi i energiji, jer svaka novina donese neke pozitivne stvari i jednostavno iz treninga u trening je ta energija rasla koja se na kraju prenela na teren, na samom takmičenju i ja negde vidim da je to tako bilo u jednoj celini. Dobro, kažeš, radilo se i na atmosferi, odnosno atmosfera je popravljena, dosta su Nikoli Grbiću zamerali upravo, odnosno pominjali ga u tom kontekstu, koja je sad razlika, moramo da i to uporedimo? Pa ne sad da se misli konkretno baš atmosfera, radimo na atmosferi, to je teško raditi na atmosferi, ajde da radimo na atmosferi pa radimo. Ona se tako vremenom jednostavno stvori neka hemija i bitan je pozitivan rad na trening, osmes i naravno bude i teško, ali ta atmosfera se nekako rodila kada je trebala onako, najpotrebnija kada je bila na evropskom. Sad drugačiji su tipovi Nikola i Slobodan, ali mislim da i sa jednom i sa drugom vrstom treninga ili trenera dođe se do uspeha kao što smo i pokazali. Jednostavno ovo je bila jedna svežina koja je onako odzvonila jako i došli smo do zlata. Kakav vam je utisak bio, pretpostavljam da ste kao i ja odrastali upravo uz mečeve koje su igrali velikani i veterani naše odbojke, među kojima je Boba Kovač, kad je takav čovjek jedan preuzeo reprezentaciju. Posle još jedne legende, je li tako? Pa da, navikli smo, kažem, ima ih i u Savezu, na raznim funkcijama su uglavnom ljudi iz tih zlatnog doba, da kažem, srpske odbojke. Posle Nikole tu došao je Boba sa nekom novom energijom. Činjenica je da te ljude morate poštovati i respektovati upravo zbog tih rezultata, jer masa nas je bila u podnožju tog balkona i aplaudirala svima njima kada su oni dolazili i donosili medalje za ovu zemlju. Kažem, ne samo autoritet kao igračka veličina, već i autoritet kao ljudska, da, poštovanje pre svega, koje je donelo tu energiju i na kraju i ovaj rezultat. Moram da priznam sad i ovako kao neko ko sport prati, ne poznaje pretarano. Nismo mogli da čujemo toliko
osim oni baš upućeni o tome šta radi Boba Kovač, gde je, koliko je uspešan, koliko je cenjen i tako dalje. Ti, jel tako, imaš sa njim višegodišnje klupsko iskustvo, pa hajde da čujemo ko je to Boba Kovač. Pa jeste, ja sam jedan od par igrača koji su sarađivali sa Bobom duži niz godina iz naše reprezentacije, uz Atanasijevića i Podrašanina, pa šta znam, on je pre svega jedan onako iskren čovjek, pošten čovjek koji radi i veruje u to što radi, jednostavno sam taj odnos njegov prema ovom što radi, jednostavno zaslužuje neko poštovanje koje od strane igrača on dobije i mislim da je stvarno na stranu njegove odbojkaške kvalitete kao stručnjaka i kao igrača pre. Tako da taj period zajednički bio jako dobar i u klubu, evo preneo se ovdje i u reprezentaciju i ne znam, mogu ovi novi igrači da kažu kako je njima bilo, ali ja sam negdje u suštini znao i princip treninga i rada, tako da je meni bilo malo lakše. Ali su se oni sjajno snašli. Pa imali smo, ja mogu da kažem, zaista jedan pristan odnos sa njim. I u smislu kritike, što pozitivne, što negativne. Sve je to nekako bilo onako u smislu neke interakcije radi što boljeg unapređenja naše igre. Nekad je to bilo i na šalu i kada ne bismo nešto dobro radili, bilo je naravno i prekora. Međutim, sve se to zaboravljalo u onom trenutku jer je sve bilo u interesu da toga da mi igramo što bolje. Tako da, ja sam, mogu da kažem, često bio izložen kritikama, ali na kraju... Što me ne ubije to... tome ojača. Da, ne, Boba bi se sad verovatno... Smejao, da. Ali činjenica je da nas je sve negde učinio boljim igračima i izvukao iz nas maksimum, što je u suštini cilj svakog selektora. Apsolutno. Od Uroša smo, ako se ne varam, mogli čujemo i da je doneo žustrinu u samu igru. Kako se žustrina ubacuje u tim? Insistirao na nekim stvarima da igramo brže. Mislim da je Uroš mislio na to, da, da jednostavno bude Nikola Jovović konkretniji i brži, da malo izvuče to iz sebe što je sam priželjkivao. Mislim da je Uroš mislio na to jednostavno. Da sama igra bude žustrija. Bude brža i da budemo konkretniji u nekim stvarima. Tako da. U nekim izjavama, intervjuima odmah posle prvenstva, selektor je rekao, pa rekao bih neki dosta jednostavan recept za uspeh tima, to je, ne znam, čvrsti, dobar blok, precizan servis, dobar prijem i tako dalje. Sad kao to bi mogao da kaže bilo ko od nas, ali ne bi mogao svako da bude na to mesto tako efikasan. Kako se jednostavan recept prenosi među igrači? Pa jednostavno smo se opredelili da to bude naše glavno oružje. Pre svega ja mislim da se to odnosilo na servis i blok. Blok koji nam je možda falio upravo na tom kvalifikacijnom turniru u Bariju. A ispostavilo se da je to oružje, ja mislim, na ovom evropskom prvenstvu nama donelo zlato. Jak servis da smo protivničke ekipe odvajali od mreže i to nam je negdje olakšavalo da naši zaista sjajni blokeri, što srednji, što ovi krajnji blokeri, dođu do izražaja. Sam podatak da smo i u polufinalu i u finalu zaista imali gotovo duplo više blokova od protivnika govori ne samo da smo dobro radili na tom elementu, već i da je stručni štab dobro pripremao protivnički način igre kako bi naš blok bio u pravo vreme na pravo mesto. Koliko je specifično, sad opet pitam iz neke polulaičke pozicije, ta igra sa dva libera, da li je i to deo recepta? Pa to smo radili i kod Nikole, sa doduše drugim liberom Nikolom Rosićem koji se penzionisao posle evropskog prvenstva, je li tako? Svetskog prvenstva, da, tako je. Boba se opredelio da mu ja negdje više odgovaram kao neko ko prima servisa, da mu Nikola Peković više odgovara kao neko ko unosi energiju i igra u odbrani. Nismo jedina reprezentacija koja igra na taj način. Ispostavilo se kao dobro, dalo je dobar rezultat. Negde sam se ja više fokusirao na protivničke servere, on više na to gde protivnici smečuju i na kraju je to dalo. Eto, odličan rezultat. Ajde da uporedite trenutak pre stupanja na pobedničko postolje i trenutak pre izlaska na balkon. Znamo da svi sportisti kažu za taj balkon žive, rade, sanjaju ga i tako dalje. Pa jako teško, iskreno jako teško. To je nešto što sam ja sanjao i priželjkivao stvarno dugi niz godina. I se zamišljaš kako će biti kad kročiš na taj čudesni balkon i izađeš pred masu koja te podržava. Sve do prvog tog koraka negdje neko uzbuđenje, ali tih par koraka su stvarno specifični. Neke emocije koje je teško opisati, toliko su jake i teško se kontrolišu.
Tako da jednostavno mislim da i zbog svega toga svi to poradaju, da je to nešto neopisivo. Da, posebno kad si u situaciji da budeš, jel tako, i sa jedne i sa druge strane. Ja sam bio 2011. ja mislim, kada je bila ta posljednja zlatna medalja. Mm-hmm. Dole, mislim, u publici, što se kaže. I eto, dočekao sam da i doživeo da na kraju budem sa nekim od njih. Uroš, Bata i Podrašćanin su bili te godine. Mm-hmm. I eto, namestili su se kockice. Jeste dobijali tu neke savete od selektora? Kako se zapravo izlazi na balkon? Pa nismo nešto previše to potencijali. Jer i u proslavi u pobedi treba biti, jel tako, da, precizan i... Da. Ne, pa dobro, nije bilo ni vremena previše, stvarno. Sve se brzo izdešavalo od tog osvajanja do ovih svih dešavanja ovdje kad smo se vratili, tako da sve ide tako redom, ali je stvarno sjajno. Podrška i energija koju nam je publika slala i je bila fenomenalna i stvarno sada su svi pratili, sjajno. Uh-huh. Obojica, naravno, mimo reprezentativne imate i klubsku karijeru. Sad, koliko možete sa ovim uspehom da uporedite generalno neko stanje? Znamo da brojni klubovi kubure, imamo i to odustajanje od učešća u evropskim takmičenjima. Većina nas igra u inostranstvu. Da, maltene 90% nas više u inostranstvu. Tako da, sigurno da bi svi želeli da ovdje liga bude jača i kvalitetnija. To iziskuje mnogo rada nekog i ne samo samih financija i rada u mlađim kategorijama i jedan čitav kompleksan projekat. Ljudi iz saveza su se usredsredili da to unapređuju postepeno, nije lako ići brzo i nadam se, verujem da ćemo postepeno podizati taj kvalitet, što će mnogo značiti za budućnost naše odbojke. Dobro, i ovakvi uspjesi mi pomažu. Sigurno, da. I kad smo bili na prijemu, negde i plan vlade i da se nekako pomogne odbojkaškom sportu, u smislu da su se negde opredelili, eto, uspeh naš i naših odbojkašica, kao da, i uspeh vaterpolista su negde opredelili državu. Rekli su, hajde da probamo valjda da stanemo iza tih klubova kako se ta baza, odakle se crpimo, svi smo mi potekli iz domaćih klubova, ne bi onako suzila i skupila, da više nemamo odakle da izlačimo te talente. Tako da, jedna zaista, nadam se, priča koja će u perspektivi doneti neku novu svežu krvu reprezentaciju i neke nove asove. Koliko vam znači, sad ste pomenuli baš to, pričali smo o tome s kim radite, s kim ste radili. Zanimljivo je i na jednoj od društvenih mreža Vanja Grbić je napisao, ups, we did it again, ponovo smo to uradili. Koliko vam znači upravo podrška legendi našeg sporta? Znači, kako ne, znači mnogo, pogotovo, mislim, podsjetim onog što je Neven rekao, oni su svi, za nas, cijela ta generacija je za nas generacija idola i svaka njihova pohvala nama puno znači i daje nam energiju, jednostavno vidimo da nas poštuju i respektuju to što radimo i to je stvarno ovako jedna jako lepa stvar. Mm-hmm. Da se osvrnemo i na ono što vam sad predstoji u januaru, je li tako, kvalifikacioni turnir za olimpijske igre, grupe su poznate, Srbija je sa Francuskom, Bugarskom i Holandijom. Kakva vam deluje ta grupa? Francuska bila neugodan protivnik u nekom prethodnom periodu. Jedno mini evropsko prvenstvo, sa izuzetkom Rusije, Poljske i Italije koje su se već kvalifikovale. Jedan izuzetno težak turnir, vidimo da su na ovom sada evropskom prvenstvu od prve četiri reprezentacije, tri će se naći na tom kvalifikacijnom turniru, tako da jedan jako težak put za nas. Samo osvajač tog turnira će se naći na olimpijskim igrama. Jedina šansa da se tamo nađemo jeste da ponovimo ove igre i ovu energiju. Grupa sama po sebi izuzetno jaka. Francuzi koji su nam tradicionalno neugodan protivnik, eto sad smo uspeli da pobedimo, ali u nekoj bližoj istoriji nismo baš imali uspeha sa njima. Sve te reprezentacije, ukoliko imate loš dan, mogu da vam nanesu velike probleme. Tako da sigurno da će biti jako teško. Ostaje kratak je vremenski period za pripreme, jer igrači će dolaziti iz klubova jako kasno, imaće možda svega nekih 7-8 dana, opet ne više verovatno tih 15 treninga koliko smo imali i sada, možda i manje. Morat ćemo da se stisnemo, što kažu, i da stvarno damo sve od sebe da se nađemo u Tokiju. Jer šansa je za većinu nas možda i posljednja da se nađe na olimpijskim igrama. Da, propustili smo tu šansu 2016. u Riju i mislim da bi bila velika šteta da ova generacija ne uzme učešće na jednom od olimpijskih turnira.
svakako, jel već gledate ka tome na isti način na koji ste gledali kao ovi tituli? Pa sigurno da gledamo. Sigurno i da ova titula će nam pomoći u jednu ruku podizanju samopouzdanja i svesti gdje možemo da dođemo kao što smo došli na krov Europe. S druge strane, malo će nam i odmoći jer će nas drugi timovi mnogo više respektovati nego recimo do sada, jer uvijek smo bili malo tu u drugom nekom planu. Fakt da je težak turnir ispred nas, mi vjerujemo kao što smo vjerovali i pred ovo europsko prvenstvo. Velika nam je želja da se nađemo u Tokiju i usredsređeni smo za sada samo na to. Selektor je rekao da ima stvari koje mu se tokom prvenstva nisu dopale, ali da će se na njima raditi. Ako gledamo rezultat koji ste ostvarili, a njemu se nešto nije dopalo i na tome će se raditi, onda ne znam, baš bar opet iz pozicije gledalaca možemo da već pravimo neka očekivanja. Kako vi gledate na to? Pa sigurno da je bilo detalja koji u nekom trenutku na prvenstvu nisu funkcionisali. Možda je neka, možda je to četvrtfinale protiv Ukrajine u suštini pokazalo da ukoliko nismo na 100% svojih mogućnosti, itekako imamo slabosti, itekako smo ranjivi. Međutim, kada smo prošli to četvrtfinale, kažem, to nam je bio onako neki vetar u leđa i neka opomena da moramo u svakom meču dati svoj maksimum, pogotovo u mečima protiv Francuske i naravno u tom finalu, da bismo došli do željenog rezultata. Svaki meč je najvažniji do sada, je li tako? Da. Pa onda i biće. Pa onda svaki sljedeći. Pa onda idemo na svaki sljedeći. Mnogo malih koraka, u stvari tu u vašem slučaju nisu mali koraci, do onih velikih uspeha. Momci, hvala mnogo. Naravno, očekujem da se vidimo posle ovog turnira sa ponovo lepim vestima. Kapitan Nemanja Petrić i Neven Majstorović, reprezentativci Srbije u odbojci, šampioni Evrope, bili gosti dana uživo. Ostanite uz nas.